Pozdrav svima ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje i nastavljamo da. To sam da vas pitam kako ste mi danas, da li ste dobro, pišite u komentare, nadam se da jeste. I da, htio sam da vas pitam, da li želite epizode Clash Royale ili ne želite? To sam htio da vas pitam u prošloj, ali sam zaboravio. Znači, da li želite epizode Clash Royale? Pišite u komentare, molim vas. Puno bi mi značilo, jer ne znam. Mnogo mi znači kad čujem vaše mišljenje. I da, eto. Danas nije sa nama Adam. Ne znam gde je otišao negdje. Ne znam gde je otišao. Stvarno me je iznervirao. Sad ovako ćemo da idemo u pet. Ovdje idemo našao sam neku mini pećinu. Sad možda i ovo otkud znam. Jebote. Ovo izgleda što ogromno, da. Evo, napravit ću jer na YouTube se smanjuje. Spavilo se, čini mi se da su tako neki veći youtuberi čini mi se da su rekli. I da, stavljam namerno, znači ne vidio mi se nisam vidio nešto. Evo, vidio sam sve. Samo vidim ovako. Sad imamo 10 ovih ajrona. Imamo iz 2 minuta klip. Ovaj klip možda će trajati i 6, ali rekao sam i napisao sam povrtak pivretek. Ali eto, tastatura glupam. Ali ne vidim. Kada ste razumijeli, znači povratak na YouTube, pa onda, evo mi sam tada napisam ovo mi, a dobro, nadam se da mi nećete zameriti. Planiramo ja i Ivan Fix ponovo da se okupimo zajedno, da snimamo sve lepo da bude. Nadam se da želi da snimamo zajedno, naravno i da ćemo Hunger Games, da ćemo igrati, i Adam će igrati samo što Adam neće snimati, da će samo da igra sa nama. Ovako, evo je lava, to će na telefonu, znači, lavu smo našli odmah, znači drugo je to, ovako stavit ću pošto ću kasnije zakladiti, ne sad nešto ovako, uzet ću cobblestone, i da se radi, a pritom lepo sam me zatvorio, tako da sad vidim glitch. Ne znam, nakon ćemo ovako neki kao mali krug ćemo napraviti, čisto da obeležimo. Ja, glupi Wi-Fi, baš mi briga što ga nema.
Znači, da, Wi-Fi, lupim. Ja, 5 minuta već snijemo, a praktično ništa nisam. Znači, izvinjavam se stvarno, jučer sam se iznervirao, evo tek sada sam instalirao, sada nije više mobizen. Znači, toliko sam se iznervirao zbog ovoga, znači, prosto telefon mi se ugasi, kaže, stao mi sistem, nervirao sam se, majke mi, od jutra do mraka. Mislim, i da nemam volje za YouTube, ne bih ja se vratio, da nemam ponovo volje za YouTube, nego, eto, ne može, brate, ne može. Dobro, sada, to će biti to do epizode, nadam se da mi se svidao, ako jeste, molim vas ostavite like, share i